Evropska prestonica kulture je jedna od najprestižnijih kulturnih manifestacija i događaja u celoj Evropi. Naša današnja gošća tim povodom je Gala Gajin. Gala, dobar dan. Dobar dan i vama, hvala na pozivu. Bliži se titularna godina. Kako teku pripreme? Pa zapravo, evo sad se zahuktavamo i sve više i više posla ima u našem malom kolektivu. Zapravo ono što bih na početku spomenula, ono što je vrlo važno, jeste projekat 22 koji se trenutno dešava i koji je u toku i koji će trajati do 3. jula. I zapravo kroz projekat 22 biće predstavljeni različiti umetnici, odnosno različiti muzičari koji nam dolaze iz svih krajeva sveta i koji će u 22 dana zapravo predstaviti titularnu godinu u malom. Tako mi volimo iz dragosti da kažemo. Tako da Novi Sad se već priprema za godinu titule. Naredne, ja pretpostavljam da će biti vrlo spektakularno i svečano i mi to tako i očekujemo. Da, svakako, zaista veliki je projekat. Otvoreni su mnogi konkursi za učešće, ima baš puno projekata, vi spomenuli smo sada jedan, možemo da spomenemo i neki drugi. Naravno, ja bih samo voljela odmah na početku, budući da nam je u toku taj projekat 22, da za ovu nedelju zapravo i najavim koncerte. Dakle, večeras... Sjajno. Da, večeras ćemo imati priliku da slušamo koncert gitariste Petra Popovića, koji će početi u 19 sati u kulturnoj stanici Bukovac. Nakon njega, odnosno sutradan, imaćemo priliku da uživamo u koncertu inkluzivnog mešovitog hora ISON, koji će se desiti u Svilari od 19.30. Onda u petak imat ćemo priliku u jednom spektakularnom koncertu zapravo da uživamo. Dolazi na Michel D'Alberto, francuski pijanista, koji će nastupiti u Palati Ilion u Sremskim Karlovcima. Subota nam je rezervisana za Filharmoniju mladih i Petrovaradinsku tvrđavu, kao i Kameratu Balkaniju. Nedelja dolaze nam umetnici također iz različitih delova sveta i ovaj koncert je i podržao EU Japan Fest. Dakle, violinistkinja Kana Matsui će nam doći, Djerđ Ač, Shinosuke Inugai koji je pijanista, Mitsumi Ito flautista i Irena Josifovska violončelistkinja. Tako da zapravo svi će oni predstaviti neki od naših programskih lukova. Imamo 8 programskih lukova. Slogan je, ako se ne varam, za nove mostove, ili tako? I onda kaže, postoje 4 programska mosta. Tu ima neke simbolike, verovatno, i tih lukova i mostova. Možemo da objasnimo malo gledalci. Tako je. Zapravo i koncept, umetnički koncept projekta počiva na krilatici za nove mostove, koje čine 4 programska mosta i ta 4 programska mosta dele se na 8 programskih lukova. Sada kad mi razgovaramo ovako gledaocima i ne može baš biti najjasnije, ali samo ću reći da 2 od ta programska luka jesu naši popularni Kaleidoskop kulture i Doček. Da. To je ono na čemu smo mi radili svih ovih godina, a zapravo u 2022. će publika imati priliku da pogleda pored ta 2 još 6 koji su, hajde da navedemo neke, dakle, Heroine, Seobe, Tvrđava mira, Budućnost Evrope, Druga Evropa i taj naš popularni Doček i Kaleidoskop kulture, koji nam jedan od, odnosno četvrti po redu nam sledi u septembru. Tako je, tako je. On traje, ako se ne varam, 5 nedelje, je li tako? U 5 nedelja će publika imati priliku da prođe kroz 5 vrsta umetnosti, kao i do sada. Dakle, izvođačka, primenjena, arhitektura, književnost, vizuelna umetnost i zapravo, kao i svake godine, svašta nešto će se kroz tih 5 nedelja dešavati u gradu. Ja još uvijek ne mogu da vam otkrijem. Da. Šta će sve da bude u septembru, ali evo sada javno kažem da će to uskoro da se desi, uskoro ćemo i objaviti programe. Tako da, eto, tim povodom, budući da, sad ću se vratiti na ono vaše pitanje za konkurse, tim povodom smo za ovaj Kaleidoskop kulture i otvorili nekoliko konkursa koje će iznositi 12,5 miliona dinara i zapravo će se deliti na sve te vrste umetnosti
koje sam ja i nabrojala. Pomenula bih neke od ovako većih konkursa, to je konkurs za dizajn Ars Electronica, gde će zapravo umetnici koji se prijave na taj projekat zapravo će dizajnirati ceo paviljon koji se nalazi u kreativnom distriktu na nekadašnjem velikom limanu, i to će zapravo biti taj veliki projekat. Ono što bih želela da pomenem jeste da smo nedavno zatvorili konkurs za dopunu programa u 2022. godini, i tu je negde učestvovala i vaninstitucionalna scena, i institucije, evropski partneri, tako da smo obuhvatili zapravo onako sve. Kada pričamo o tim projektima, ja moram da vas pitam, da li su kriterijumi u ovom slučaju veći od recimo neki koji bi bili onako u nekoj redovnoj atmosferi? Pa zapravo ono što želela bih onako da pohvalim naše komisije koje se nalaze pri odabiru umetnika na te konkurse, zaista su onako vrlo, prosto su ljudi koji imaju autoritet, ljudi koji imaju znanje i koji imaju, prosto relevantni su da donose takvu vrstu odluka, apsolutno su nezavisni. I mi zapravo do nekog poslednjeg momenta ni ne znamo ko su članovi komisije, što mislim da je onako negde i fair i korektno. Ali sad ja ne mogu da vam kažem koliko su oni stroži ili nisu. Ali velika je odgovornost. Ja verujem da nije ni malo lako doneti odluku i izabrati među ponuđenim. Naravno, pogotovo zato što čekamo tu prestižnu godinu i prestižnu titulu, gde zaista mi u punom kapacitetu treba pred publikom i gostima da nastupimo sa ozbiljnim sadržajem i ozbiljnim programom. Kažite mi, kakva su očekivanja? Ovo bi trebalo da osnaži kulturnu vitalnost grada, da poboljša internacionalni ugled, da turističku ponudu Novog Sada podigne na još viši nivo. Zapravo to se sve već i dešava. Mi svakodnevno dobijamo upute od različitih medija iz Evrope i sada ćemo imati priliku da ugostimo i grčku nacionalnu televiziju za nekoliko dana i nemačku televiziju. Tako da polako se saznaje i za Novi Sad, saznaje se za to kakvi smo, saznaje se za to koliko u stvari vodimo računa i negujemo tu kulturu i na kraju krajeva zbog čega i važimo za srpsku Atinu. Naravno. Koje vrednosti promovišu programi projekta? Pa zapravo i evropske vrednosti. Znači mir, solidarnost, ljubav. Tako da nekako sledeća godina, 2022. će biti cela u znaku tih evropskih vrednosti. Tako je. U Novom Sadu multikulturalnost? Apsolutno, da. Da. Naravno. Hajde da kažemo interkulturalnost. Nekako širi pojam da upotrebim. Zaista je tako, mislim, i pre ove titule koje, znači, mi smo prosto takvi ljudi i tako je i nekako i bilo, a sada ćemo ovako u velikom svetlu da nastupimo po tim epitetima. Divno. Ja se zaista nadam da će sve proći i da ćemo nadmašiti sopstvena očekivanja. Uzbuđena sam i ponosna na naš grad i na sve što će se dešavati u predstojeće godine. Vama puno hvala što ste izdvojili svoje vreme i što ste bili gosti emisije Dunavskog podneblja. Hvala i vama što ste zvali.